Ovaj novi giveaway će naravno biti šerpa. Sisivač. Da, ne, kakav Pa kao da kuva šerp. mala, brate, razumeš, idu praznici, ide je slava, Ne, čovjek bit će kuva. ovako, da, to će biti petovog da, za to će biti, Ne, za za... kuću što tiče, neki, da li, vidjet ćemo. Desi, ali... Usisivač, mašina za pranje Ne, sudova. možemo, nek pere na ruke. Ne, nećemo, Neka ne. pere na ruke. Ne, Peri na sad žena ruke. mora da ima nežne ruke, lepo to sve. Ne možemo, brate, da upregnemo žene, rekli smo. Ne treba žena, muškarca samo da bi kuvali ili slično. Pomalo nek popere. Ne treba, okej, sve je to neki sad A dogovor i brate, slično. jebo žensko koje A? ne zamiriš na dinstani luk, Pa onako jest, kao čisto, da mapala. Paprika. kad izađe, kuva pasulj, a haljina se suši iza pasulja i onda se dobro nadimi, kad izađe, ono kao otkud butkica. Išiš mi je zaprš. Kao otkud butkica izašla, kao malo koji mesari radiš. Mala mesarka, nema veze. Mala mesare vakči. Merkelova. Mesare vakči, Mesareva da. kći. Aj, bože. Aj, Ne. kuvam ko lud. Kuvam, on samo se ovde otabači, kaže pritisak mu opao. Ja dođem, on ko Tutankamon leži. Da mi kad uđu u kuhinju, ja se uvijek foliram da mi je loše i zastup. Ali oprao sam sudove danas. Šta si? Oprao sam sudove. Ja. Tutankamon. Joj, Bože. Evo, ulazimo. Čekaj. Nećemo. Pa u majka, što je ovo? Sad ćemo. Gde si ti, cmel, bratski? Čekaj da mi otvori. Dijana, kestenu. Idemo. Oooo. Je gledao neko film, onaj R? O, tum, tum. Niko to nije gledao. Tum, To sam tum. ja, kome kažem, gledao R nije najjači humor ikada. Sve što mi smo gledali dva ujutru, R. da. Ovo je gr. Da, ovo je, suze su nam išle. Evo ovako, koliko to, četiri, odlično, četiri da. Ništa ljudi, evo sad ćemo da. Ga obrišemo. Da. Kako izgledam kada se imam live sa bratom? Pa izgledam ovako. Da, ne znam, to sam vidio kod tebe, ne gledam to uopšte. Ja ne znam šta, gde nađete te ljude, likove i to sve šta, kako. Evo, tako da znate, pratite. Od ponedeljka će biti top jedan giveaway, šta je, kretenčino, kakav kreten, ovo. Kakav lud čovjek. Znači, toliko mi je smiješno, preznojao mi se, tabar mi se Pa preznojao, nije slomit će druže, mi se čarapa. u toj čarapi nije ni čudo, zapalit će se. Kako je čarapa? Čarapa, vidi. Sintetika 100%, pravljena iz plastike okeana. Još ja vidim, ne, ja mislim ti parmezan ukrova. Ti ne tražiš skijanje, ti si u čarapom u bobetovom klipu. Pozdrav sa sajte. Ajde, ja sam se ozdravom se zapalio. Gori mi tamar, ti si onaj Flash iz ovaj, onaj super heroj. Idi, preče gore. Da, neko Ghost Rider, neka mu gori na motoru. Čekaj. Joj, Bože. Aj, ja suze mi idu. A? Polijester. Polijester. Ne, šali se. Njegove čarape su mu napravljene u 3D štampača. Ne diraj me, otprši mi nogu. Što ovako mi boli? Čekaj, ajde, zvuče na moj muži. Gde te telefon, čekaj. Ajde, otvori da pokažem telefon, evo. Nemoj, otvori ne skroz. A? Kako ću ga gledi zalepiti? Pa da može, kako pa otvoren je bio, čekaj. Otvori ga. Joj, Bože. Nije su pozvači, no? A tu je telefon. Možda otvori ga? Kaži, pali, ja se... A ne, tu je, ajde. Gori. Čekaj. Da ti kao. Evo ga ljudi, telefon da, ajde da ne vadim sad iz kutije, da ne pocepa.